Humoristički show Borisa Bizetića. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni, nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Gojko, molim vas, hoćeš da dođeš? Molim. Sebi. Dete, odnesi bosi telefon pa možda se vrati. Ej, da, kaže. Slušaj, Borazere, zoli da te upoznam sa mojim poslovnim partnerom iz Grčke. Gojko, šef sale. Sala, Gojko. Ana Visi. Kako? Ana Visi. Ana Visi, tako. Šta mu je to vi Visi? A prezime bre, Ana Visi. Pa to je žensko ime, Ana, a ovako mu muškarčina nosi tako... A to te buni. Nežno ime. Njegov otac pre njega imao 6 sinova. Aha. I želeo je da dobije ćerku. Da. Pošto si on rodio kao 7. muško, otac ostao tvrdoglavi i je teli da ne vidim. Se sinčuga, a ima čerinsko ime, ime. Jeste. Lep, lep čovječ. Ali da vidiš što Ana Visi zna prirodne grčke lice. Nemoj da vidiš. Zna da pitajte Anu. Vi Visi, ispričaj mi neki autentičan grčki vic, kaži mu da imam da pričam uveče kad dođu svi ovi gledali. Što se vjeni, znaš ono? Ajde. Ksekinao paljapci na ši. Srela se dva čoveka na ulici. Aha, i? Pestu, Nataleo, paljita idio. Molim vas, pita ovaj, koliko ima sati? A ovaj odgovara, kaže, petnaest. Baš tako, petnaest. Baš tako. Enas filos, merotaj ti orajne. Nije ti to mene, kaže ovaj prvi, zavitlavaš i uzme i spuca ga tu. Spuca ga. Što je onda bilo? Ću tu leo paljiti ide, gdje ti merotaj seci? Ne iđe policajac i počne da ih razdvaja. Normalno. Kad će ti na to jedan od ovih dvojica što su se svađali? Što kaže? Ti nas upore refile, gdje ti mu eci moje kaš. Kaže, molim vas, mi ništa nismo radili, samo sam ga ja pitao koliko ima sati, a on je odgovorio 15. Ke pestu, emisi dio v tebe taj dio. Kad će ti policajac izvadi pendrek i kaže, je li Boga li vašega, i vi mene ovde na radnom mestu zezate. I ovako odlučite i prebije. I je li bre, mene ste našli da zajebavate u mojoj kafani, to što ja ne pričam čičitko, to nije razlog. Božino, da se zezaju me bre za moj mucanja. I kako se uzima? I nikako više od 2 kapsule na dan. Ali ako baš ne stigneš u toku dana, onda uzmi svi 6 uveče. Pa nije to škodljivo. Dobar dan. Ej, zdravo, dobro. Ja sam akviziter najnovije izdavačke kuće koja će da razbije tržište. Od kada to radiš ti? Pa od skoro, mogu vam reći da... Bravo, čestite. Da. Pa šta nudiš? Pa evo, iz edicije Mladina dolaze Čepa Razdragana podsvest. Čekaj, to je Čepa objavila knjigu? Jest. Razdrgana podsvest? Jest. Šta je to? Pa to je iz njenih jutarnjih razmatranja. To je nešto urbano. Pa da ti kažem, sine, ako to nije neka teža literatura, ako to nije beletristika koju sam ja stvario dok sam se bavio lektirom u školu, ja... Pa ima šta ima tu knjige? Pa ima tu, šta ja znam, evo... Pa to dobro štampano. Moram, tako da ne. Jo, vidiš, to je čitko pisano, bogat je, neka škrbotinja. Razmislit ću to. Za jutarnje razmatranje. Ljudi, da im se požalim, dok Petkana tamo sipa ulje u kočnici. Jutrom se budim, sav nesrećan, razočaran. Ja jezda živim s njom, to je sve van braka, nisam oželjen čovek. Nisi. Danju lunzam, ne znam di ću.
Uveče odem u kafanu, pa sam onako, baš mi, ništa mi to ne znači, nije mi ni do čega. Sačuvaj Boži sakloni. Ti ne znaš bez koje strane si više šupan? Pa ja znam, ne znam šta da radim, bre. Šta da radiš? Pa da se oženiš odmah. Da se zvanično odmah oženiš Petkanom, da postaneš deklarativno i papirno oženjen čovjek. I onda, sine, kad budeš otišao sam u kafanu, ima u kafani da budeš iznad situacijima, super se osjećaš. Ne da mi se želi ti izgleda. Ja, Prckoviću, videla sam sliku one čuvene Brigitte Bard, one nekadašnje lepotice. Sjećam se, da. Ja, pa to je strašno, ja sam se razočarala, Prckoviću. Što, bila super riba to? Pa bila super riba, kako bila super riba? Pa znate vi na što ona liči sad? Ne znam, nešte. Ona je tako zbrčkana i smežurana, izgleda kao ona kornjača s Galapagosa. Baš tako izborana? Pa grozno, Prckoviću. Pa šta sad, to kaj to ima veze s tobom? Pa ima, ima. Ako ja jednom tako budem izgledala, Prckoviću, ja bih voljela da naiđem na neku poštenu, iskrenu dušu koja će da kaže, Plavušo, ti izgledaš tako i tako, evo ti kajiš, ili konopac, ili bilo šta i besi se odmah. Pa, Plavušo, ako je taka stvar, evo ti ova žica od kablovske televizije, ja ću ti napraviti omču, pa ti to radi odmah bezbolno. Samo nema ja da gledam. Momci, častim piće. Piće za to! Može, može, ali da otpevamo nešto zajedno. Može da pevamo. Nismo radili u hospisale naš Tango Šojic. Tango Šojic! Može. Kje smo spremili? Piće. Gosti Šojic, ovdje da otpevate. Ja ću da ga pevam. Najavi. Dragi gosti i gostioničarke, prvi put u istoriju show biznisa, međunarodni poljoprivredni ansambl Rokeri s Moravu, orkestar Kokošinjac i Tango Šojic! Ljubci i raženiki, to je rana za mladiki. Opasno sam nežno vike, volim žene, volim pike, hoću da se ovo zna. Život je ti brzo prođen, zato kresni sve što dođe. Šinje mufte, ja ne prezam, samo da se dobro zezam, jer sam opak da sam ja. Šojic, zapaj, smiruje živci, spušća pritisak. Kad si ljud i ozvojenjen, iznenadjen i uvredjen, kad pred oči ti se smrči, pa ti padne mrak. Tango Šojic, smiruje živci, spušća pritisak. Kad si ljud i ozvojenjen, iznenadjen i uvredjen, kad pred oči ti se smrči, pa ti padne mrak. Beli burek paražnici, moja rana za mladike. Opasno sam na mene žalike, volim žene, volim pike, hoću da se ovo znam. Život će ti brzo prođe, zato presne sve što dođe. Činim muhte, ja ne prezam, samo da se dobro zvezam, jer sam opak da sam ja. Cepaj bre! Tango Šojic, smiruje živci, spušća pritisak. Kad si ljud i ozlojenjen, iznenađen i uvredjen, kad pred oči ti se smrči, pa ti padne mrak. Tango Šojic, smiruje živci, spušća pritisak. Kad si ljud i ozlojenjen, iznenađen i uvredjen, kad pred oči ti se smrči, pa ti padne mrak. Se pasno tako šajte.
Đo, Đole, mnogo si zgnječena osoba. Prenosiš mi te neke signale, bre. Da nisu šuljevi. Gojko, nemoj tim glupostima, banalnostima. Umrla mi je, bre, ova Garetova žena, bre. Stasaja? Pa da. Ma, majke ti. A što, čekaj, bre, od čega? Pa kako čega, od nazeba. Od nazeba? Pa prekladila se, žena umrla, pa. Ma idi, bre, šta me tu presecaš? Nazeb nije ništa, bre, to se lako leči. Dva andola, samo ima da ko rukom odneseno, bre. Bre, jel ona iz zalizani? Što uskim pantalonama? Jel to Elvis Prisli, bre, ušao u lokal? Sva sam se naježila, svašta, sva, pa on je umro. Kod Elvis? Kakvi, bre, umro, evo, maše mi. Gojko! Evo, zove me. Ti ne oš, pojma, bre, evo, moment. I tamo u najćošak, i u najćošak. I odene na prozoru. Pa kad udari vetar na nosini, i ova, Bož dekorativ, baš i pensi. Ma ne samo to, nego pomiriš. Na jorgovan. Kako na jorgovan kad višnjin cvet? Pa višnjin cvet ne miriše na višnju. Pa znam. Ja sam onda uzela ovaj prirodni sprej na jorgovan i poštrcala sve po stanu. Zbog atmosfera? Dah proleća. Aroma, da. Super, pa te baš dobro. Zdravo, Slavojka, izvini, nisam mogu ranije stigne, bio sam na terenu. Šta je bilo? Sad si zakasnija. Zašto? Pa, svarašen slučaj. Koji slučaj? Obavljen posao. Imala sam rusva i juče u kupatilu, ne pitajte. Šta, puko bojler, a? Još gore. Čekajte, sad vladaju sekte, nije valjda crkva Vudu Kotlić. Nije Vudu Kotlić. Ševka Šmekija. Jok, nego se zapušila šolja. To je beda. To je tako beda. Pa šta sam ja, nisam ništa vladaju, ako valim muška ruka u kuće, kažem, Jelenko, juče ujutru, Jelenko, bre, zapušila se šolja. Ti imaš one žice od gitara, od tamburice pet i to. Ajde malo prođaraj to pročisti. Kaže, a Slavu, uvijek da izvineš. Ne bi se petljao. Nisam, kaže, ja vodoinstalater. To si sam. I zaždi pravac u kafanu. Lenjaš. Ja okrenem Gavra na teren. Okrenem Tozu, Toza odmah dođe. To komši ovaj. Sredi on sve to. Došao uveče Jelenko. Kako je došao iz kafane, odmah krenuo da... Zapušuješ olju direktno, otišu u klozet. Izlazi nasmejan, rasterećen, vesel čovek, fin gospodin. I kaže, Slavojka, pa naš klozet radi, sve ispravno. Šta se desilo? Pa rekao, Jelenko, pa zvala sam Tozu, Toza, regulisao sve. Sad se on malo zamisli, kaže, Slavojka, a je li bilo skupo, na Cicija? Kaže, koliko si ga platila? Rekao, kako ti objasnim, Jelenko? Vidiš, kad je Toza svršio s tim poslem, on je mene, kad sam ga pitala koliko košta, rekao, baš ovako decidirano. Slavojka, možeš da mi platiš u naturi, to jest da prilegnem u spavaću sobu 15 minuta, ili da mi napraviš perece, kife ili burek. Bože. I? Kakav direktan zove. Jelenko pita, kaže, pa kaže, kako si mu platila? Pa rekao, Jelenko, pazi ti kažem, ja nisam pekar. Ne poznajem taj za nas. Pa da, pa to je tako zanimljivo, to mora da je vrlo unosan posao. To ti priča. Pa ja ne mogu da verujem, pa to je divno da si ti pekar. Še? Baki, jesi ti čuo da je Gavra krenuo da radi kao akvizite? A, znam, sine, Gavra. Radim za najnoviju izdavačku kuću, razbi si tržište. To je fenomen. A šta sad pokazuješ? Pa evo, ovo iz edicije Struka i nauka doktora Siće. Delo doktora Siće, jel veruješ da je ono pisao? Kapija erotskih terapija. Kapija erotskih terapija. Nemam reći. Šta mu je to? Pa to ti je poezija sa noćnog dežurstva. Ja, on je još i poeta čovjek. Doktor poeta, ne mogu da verim. Noćni poeta je. Strava. Kako? Poezija sa noćnog dežurstva. Kapija erotskih terapija. Nego, kad smo kod terapija... Gavro, možete da nas izvinete? Samo za 5 minuta, ja se izvinjam. Šta? Baki, ja uopšte ne znam šta ću s jablom. S jablonom? Ja, on je toliko polovičan. On je tragedija jedna. Mislim, ajde, na poslu je on okej. Mislim, ruku na srce. Na radnom mestu? Na radnom mestu je fantastičan. Ali u krevetu je nula. Nula. U tom krevetu? Pa naravno. Mislim, to je... To je... Šta, u krevetu je nula, na radnom mestu je super. Jes, ja ne znam kako da rešim taj problem. Šta da radim? Sine, krešite se na njegovom radnom mestu. Mislim, ono posjetili. Delika, istva.
Sićo, još da mi prepišeš onih pilula za spavanje za Plavušu. To je, se opet noćas probudila? Jeste, brate, jedva sam izdržao. E, ajde, dosta ste ga napumpali, imam nešto privatno sa Sićom, manim te tamo ti to. Jesam ti ja pričao, kad sam ja bio mali, pa kad je mene moj striko pitao, jel znam ja čemu služi pet prstiju na ruci? Rekao, striko, znam, da povučem ručku od vodokotlića u klozetu. Kaže on, dobro, nije samo za to, nego ima ti, kaže, tu raznih varijanti, ali najvažnija ti je ova da zapamtiš. Palac. Palac ti služi za autogram. Ovaj, do palca, to ti je za pokazivanje. Kad ono upreš prstom i kažeš, slušaj ti, kaže, ovaj srednji prst, to ću ti objasniti Prckoviću kad porasteš. Do mali ti služi za burmu ili za prsten, a najmanji prst, to ti je, kaže, za ličnu, najličniju higijenu. Ja sve to shvatio. Kad? Pre mjesec, dva, kad sam ga vidio posle dugo godina, setim se ja tog njegovog objašnjavanja, rekao, striko, pa ti si meni ostao dužan za objašnjenje za ovaj srednji prst. Ovaj palac znam za autogram, ovaj za pokazivanje, ovaj za burmu, to još nisam staso, a ovaj najmanji za ličnu higijenu. E, kaže, Prckoviću, posadi on mene na koleno, kao nekad kad sam bio mali. Ja neko štrčim visok i on mene cupka i objašnjava mi. Kaže, Prckoviću, kad budeš stavio burmu na domali prst, to znači da ćeš biti ženjen. Posle svadbe koja će ti biti veličanstvena i velika kao žućina, žuća crni, znaš, ovaj kad se ženjujemo veliku svadbu, pevači, pevači se, to je bilo striptiz, svašta. I kaže, prođu svi ti svatovi od kući, ti sa ženom zalegneš oko ponoći u prvu bračnu noć. Velika erotičko-seksualno-ljubavna avantura. I kaže, kreneš ti da krešeš i tešeš. Negde oko 6 ujutru ti kažeš svojoj ženi, toj mladoj, toj najnovijoj tvojoj ženi, supruzi, i kažeš joj, e, hvala, lepo, bilo u redu, mislim sad da spavamo. A ona tebi onda kaže, Prsković je ispoludio. Pa, gdje ćemo sad prestaviti, tek smo se zaukali. Ajmo sad, kaže, jutarnju smenu bar do pola devet, ipak je ovo jedan put prva bračna noć. Kaže, Prckoviću, ti sad onda isućeš taj tvoj srednji prst, staviš ga na slepočiću i kažeš, ženo, ne budali si ti poludila, šta ti je? To ne služi taj prst. Na nebo čavke nisko lete naše milojko, sam čarape pelete, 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 joj, joj. Slaninicu i mlade lukac vole kad ih se pazi, ne može da odole, da odole, joj, a joj. Milojko, milojko, sopanci si šik, se vite volu kade na sliki prikažeš svoj lik. Milojko, milojko, sopanci si šik, se vite volu kade na sliki prikažeš svoj lik. U Milojka opanak i čamac, a za Milku to je pravi mamac, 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 joj. A joj. Se veće bere i na pasa koze i sve gleda. Osokenjice rozele, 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 joj. Joj. Milojko, milojko, sopanci si šik. Idi. Se vite volu kada na sliki prikažeš svoj lik. Milojko, milojko, sopanci si šik, idi, se vite volu kade na sliki, prikaže svoj lik. E, Boga mi kad devojka napadne mojega milojka, on izvrši žestoku paljbu po njoj se, da joj vidne lepo i da ga zapamti. I što ja pamtim, dragicu čvrgu, pevačicu iz Prolombanju. Jesi vidio, bogate? Milojko, milojko, sopanci si šik, idi, se vite volu kada na sliki prikažeš svoj lik.
Milojko, Milojko, sopanci si šip. Idi! Sredite vodu kada nas sviti prikaže svoj dip. I ko što reko lik. Jeli bre, Gojko, jesam tebe juče vidio iz Balkansku kako pičiš sve ono nogom u dupe i... Jeste, ja sam to trčao. Pa šta si radi? Teo sam da sprečim tu tuču, Burazaru. Kako tuču, bre, nemoj, ja... Kako tuču? Pa za malo je falilo da dođe do teške tuče. Između koga, bre? Između mene i Žareta vulkanizera koji me jurio od A to zbog one druge. Molim vas, dođite, ja se stvarno izvinjavam, ja sam tek danas saznala da je vaša tetka Danka preminula. Stvarno primite moje saučešće, toliko me to potresilo. Sva sam se naješila. Strašno, pa znam da ste bili baš bliski. Ba, bili smo bliski, dve kuće od mene sta stanova. Kako si to godila? Strašno. Težak gubitak, pa ona se posljednjih godina mnogo nagojila, jedva su je izdali. A čekajte vam tu flor! Ne, to su mi cigare, a u znak žalosti nosim crne brkove. Ne, hvala. Potresen sam, a još specijalno sam se potresao danas pre podne, išao sam u osiguravajući za zavod. Što vre? Pa, ja sam svojevremeno tu moju tetku, Danku, osigurao protiv požara. Kako ste pažljivi. Pa sam išao da naplatim sad. Znaš, teško mi je bilo, ali... Jeste. Šta ću? Mora se. Kada se sa službenica, ljubazan osmeh, ali ledene obeshrabrujuće reči. Kako ne reči? Gospodine Gojko, kaže ona meni. Od čega je umrla, kažete, vaša tetka? Ja donao dok me. Rekao, srčka. Zapucala je se srčka i samo capnu. Pa kaže, kako hoćete da naplatite osiguranje, kada je osiguranje, kao što vidite iz priloženog, samo protiv požara. Rekao, majke ti. Kaže, prema tome nećemo moći, ako je od srca, on nema požara. Kako rekao, nema požara. A što sam ja posle toga flambirao, kremirao, gdje ćeš veći požar? Šta je bilo, kako šta je bilo, izgorela? Dobro ste dobili? A ne, nisam, ovo kaže, nema, decidirano kaže, prema nacrtu ove rezolucije, te nema šanse da dobijete par. Mladi padobranac skočio u ranac, a mlada padobranka izbrato se sanka. Mladi padobranac! Čekaj, nije baš ni veselo to. Što? Što nismo dobro uvežbali? Nije to, nego sam me to asoksiralo na tužni povod za taj tekst. Što? To ste isto vi pisali. Sve autobiografski moje pesme. Kojim povodom je? Pa ste vi čuli za Vilju kapetana prvoklasnog i Žaleta Zvečanca? Pa kako nismo čuli? Ma jeste čuli šta im se dogodilo? Što? Prijavili se na kursu za padobranci. Kojenko, gde? Pa ste čuli bre, što se oglašava svu? Ja nisam. Dragan Pajević sa Ceraka. A, Dragan Pajević Cerak, to... Drži kurs za padobranci. Avioškola, jes. Ja pripuču. Aviopadobranska škola. I Velja i Žara Zvečana su otišli. 15 dana vežbali u sale. Nisko napad skakali na strunjače. Muljali neki pokvarni paradajz i tako dalje. I došao trenutak kad će sad oni da eksplicitno pokažu šta su naučili na tem kursu i na onem zbornem mestu na aerodromu. Dobro. Ispred aviona. Na pravom avion. Sad dolazi trenutak iskušenja kad mora da pokažu da su naučili. Kaže njima lično instruktor Pajke. Slušajte, sad ulazite u avionu, natakarite padobran na leđa, a svaki neka svog ortaka uzme naprijed, ovako da ga zagrli, kikoala, pa zato što se svi plaše, pa da po dvojica skačete na isti padobran. Da ne bide pojedinačno skače. Pa jeste, da jedan drugom čuvu strah. I kaže onda kad iskočite iz aviona, povučete ručicu, otvori se veliki padobran, ne daj Bože da se ne otvori, imate malu
S desne strane lučicu, to je pomoćni padobran. Ako se i taj... Ne daj Bože. Ne, otvori onda, ako imate sigurnosno dugme ovde, zeleno. Dobro. Njega pritisnete i onda se sigurno otvara najmanji taj poslednji padobran. Kad sletite dole, dolazi džip, pokupi vas i vrće vas ovde na poligonu. Popeše se oni u avionu. Avion leti. Velja, prvoklasni kapetan, uvatio i seo na stomak. Žari tu zvečancu, drži ga kikoala, ono mladunče, onako. Neki tamo onaj, šutnu ih u guzicu, iskočiše oni tamo. I u onem slobodnom padu. Viče, cvili Velja. Žare, otvaraj pad, dobro, nije im ti lebarnik. Povučem ručicu, ništa. Ništa. Pomoćnu. Ništa. Sva se naježa. Uvaj na zeleno dugme, najposlednji mali. Otvori se. Jok. Kako jok? Ni taj se ne otvori. I kad su bili na 100 metara od zemlje, Velja kaže Žaretu, a drži mu se kikoala i sedi mu na stomaku i kaže mu: slušaj prijatelje, ja ti kažem, kako je ovo počelo, ode na meseci. Ako nas džip uopšte sačeka dole, ima peške, se vrćemo na poligonu. Ste pošli, vaši sinje. Šta misli, ko je? Ti si jebote. Ljudi, alo. Ja? Jeste vi čuli da ja radim kao akviziter? Znamo bre mi ovde. Kako ne znamo. Cepamo zuce ovde. Kako ti ide? Pa ide nekako. Ide. Znamo, čuli smo i za doktora Sića i njegovu knjigu. Da, bravo, doktore, bravo, vreme gdje. Šta imaš novo? Dosta bre s literaturom, bre, ali šta je to? Šta ima nešto novo? Jeste čuli iz edicije Svedoci vremena? Šta? Remek delo nižeg inspektora Đole. Kako se zove? Našeg Đole. Čaplja i sunovrat. Čaplja i sunovrat. Kako intrigantan naslov. To je zbirka patoloških iskaza. Ma on je patološki, ili kad sam ovdje govorila, da je patološki. On se bavi time. Đole je, sine, objavio knjigu u ediciji Svedoci vremena. Jeste Đole patolog poznao? Pa ja ne znam. Jesi ti čitao to? Koliko ima strana to? Ima pun. Ima ilustracije. Sve čitko pisano, pogledaj. Pa nisu bre u boju. Esej. Kad reče patologija, znate da sam vodio dedu jutros na sistematski pregled? Kojega dedu? Ma preko mesne zajednice organizuju neke ekskurzije. Za ovu, gerijatriju, znaš. I super jeftino. I deda se prijavio da je na ekskurziju i on, međutim, neće da vode... Bez lekarskog uverenja, o totalnom... To sad za sve treba. Apsolutno. Da to tvog dedu, bre, to te pita. Moj deda, bre, ima samo u mene poverenje, jako ga jebote ne vodim, neće nigde da ide. Ja sam mu i sredio opriko mesne zajednice. I danas ga odvedem, ti si mi preporučio doktora Mamuzu. Jes. Kao veliki stručnjak, Sića mi ga preporučio. I mogu da vam kažem, Mamuza, čitali ste... Da, pa kako ne. Primio dedu i mene, sine, ko direktore. Misli, samo šovinjak nije vadio. 5-6 minuta ga pregledao. Mi izađo smo... Pa mi si jebote, ja uopšte ne znam ni šta je napisao, ni kako je stanje, ni kakav mi deda. Pa šta je rekao? Pa šta je rekao? Rekao je kad smo izlazili na vratima, deda ga pita, doktore, a kad ja treba dođem ponovo na pregled? A on ga uti za rame ovako i kaže, pazite da vam kažem, gospodine deda, ako budete živi, dođite sledeće srede. A do pola tri imam pauzu, pola tri imam pauzu, to mora da se... Slušaj, Ebrane, ja znam da ti voliš malo neku ribu sa strane i to da potkećeš, ali ova Melita Moštarka mi se juče žalila tebe. Što? Pa kaže, nisi baš neki čisturac. Ko ja? Tako kaže. Ajde, bre, Prckoviću. Pa ti znaš da ja toliko vodim račun o svojoj ličnoj higijeni, da tri puta dnevno menjam donji veš, takozvano intimno rublje. Tri puta dnevno? Čekaj, Ebrane... I meni su do godinu dana menjali tri puta dnevno donji veš. A onda sam sam naučio da ih na nošu. Tri, četiri. Pažnja, pažnja. Kablovska televizija koju predstavlju Rockeri s Moravu. Ton. Slika. Kamera. Ide! Majstoršika vole žene, gledolike i rumene. Nani
nivo i šarmira. Stare mlade on ne bira, stare mlade on ne bira. Idi more begaj bre, aj služi ka može sve. Narod pita kako ćemo, Žika kaže lako ćemo, tebi Žiko nije rava niko. Idi more begaj bre, aj služi ka može sve. Narod pita kako ćemo, Žika kaže lako ćemo, tebi Žiko nije rava niko. Majstor Žika lepo slika, oko njega frka cika. Glavni reč on uvek vodi, na nivou se odvodi, na nivou se odvodi. Idi more begaj bre, majstor Žika može sve. Narod pita kako ćemo, Žika kaže lako ćemo, tebi Žiko nije rava niko. Idi more begaj bre, majstor Žika može sve. Narod pita kako ćemo, Žika kaže lako ćemo, tebi Žiko nije rava niko. Oke doke! Ne propustite da malo posla vidite naš kviz znanja i lepote u kojem se nadmeću sve sami doajeni domaće pameti, obrazovanja i izgledanja. Jo, lažovko, bestidnice, vidi Ray Banke mi upravo si načisto. Jeste se ugruvali? Ne znam to. Polomili nogu? Ne znam, vidi. Lažovko! Dobro, jakna, di su mi cipele? A, di su mi cipele? Baci mi cipele, vidi. Aj, tu je cipele, jel tu cipele? Doktore. Pa zar zbog jedne obične ženske laži, bogati da skačete sa trećeg sprata? Ma, to je jedna lažovka. Doktore, rekla mi, to je moja devojka Slađanka. Rekla mi, kaže, otišao mi muž na put, dolazi tek kroz 3 dana, a on uleteo pre 10 minuta. Držite mi povaka. A sada, kviz znanja i obaveštenosti. Nadmeću se Hranislava Prčulj, Draganče Prklja zvani Momir, Foka Čopula, Tomanija Čumur, DJ Užinka, Orlušina Stanica zvana Sibinka, svi uz pomoć svog rođaka koji se zove Stric Cvrcika, Radoje Blatinoga, komšija Teča Drekan, Šurak Dragoslav Rimizla, Strina Čubravka i Paša Kolotečina dr. Zdravko. Izvolite! Kviz vodi legendarni Ljubkica Pilić, voditelj sa najlepšim trepavicama i obrvama. Naša poznata kandidatkinja, lepotica naša, Hranislava Prčulj, uz svog strica, gospodina Strica Cvrcike, je li tako? U odgovoru na pitanje, ukoliko siroto i žirafi ovlažen je nesmrdljive nogice, znate onako, a hladna voda bude, da li će žirafa dobiti anginu, takozvanu gušobolju? Pa... Da, evo, stric pomaže. Jeste, pa zasigurno će dobiti gušobolju, ali tek negde posle nedelju dana. Da! Bravo! Ponovo odgovara VJ Užinka uz pomoć njenog pašenoga Dragoslava Ribizle. Šuraka. Šuraka, znam da je neki šura. Jeste. Rod moj, najbliži. Koncentrišite se, molim vas, pitanja nije ni malo lako. Jel? A glasi. Ne plašite me. Zbog čega današnji slikari, takozvani umetnici, potpisuju svoja umetnička dela, takozvane slike? Ajde. Ajmo. Pa, da bi kupci tih slika znali kako da ih okače na zid. Nemojte da pričate. Ja sam tako rekla. Tako. Evo nam ga Foka Čopula i njegov paša Radoje Blatinoga. Molim vas, gospodine Čopula, kako rešiti uvek skandalozno pitanje parkiranja kola?
Molim vas, kako rešiti pitanje parkiranja kola? Kako? Kako, kako? Dakle, odgovor je kupiti već parkirana kola. Tako, kupite već parkirana kola, ali još isto problem, bravo, da vi želite. Ponovno na pitanje odgovara Draganče Prklja, zvani Momir. Momire, ko beš ovo, mama? To je moj deda, Mraz. A, jel te? Vaš deda Mraz, koga ja ovde u arhivi naravno imam zapisano kao kolotečina doktor Zdravko. Molim vas, Prklja. Samo setim šta ste od vas pitam. Šta ste od vas pitam? Mislim da ste hteli da me pitate šta je to kafa. Da! Bravo, Prklja! Pa vi znate pitanje! Odgovor ne morali da znate, ali ajde kad ste već tu recite šta je to kafa. A da, kafa to je napitak koji uspavljuje ako se ne uzima. Nastavljamo kviz! Orlušina stanica, zvana Sibinka i njena pomagačica... Strila Đubravka! Da, bako smirite se. Sibinka, odgovorite mi na pitanje... šta je to optička varka? Pa to je kad neko izgleda inteligentno, zahvaljujući tome što nosi naočare. Ovo je Tomanija Ćumur... A njoj pomaže njen teča? Moj komšija teča Drekan. A da, znam da je neki teča. Jeste. Molim vas, odgovorite mi na pitanje, šta je to? Crno, belo, na štrafte, a krije se u pećini. Crno, belo, na štrafte, a krije se u pećini. To je žarkovačka zebra koja nekome duguje pare. A sada? Premijerna prošlost. Premijerna prošlost. Dobro je. Hvala. Šuška, šuška, perspektivna ruška. Šuška, šuška, perspektivna ruška. Radenkova ruška, laka hiperuška, kad zaigra kolo, ujede bi volo. To selo se šuška, da će otidne ruška, na teve da bidne glavna, a u selo svet slavna. Probila se ruška na našu ekstradu, za njoj zinu svetsku slavu menadžeri radu. Narodne mase prekisat će skoči, kad ruška pogleda surokljive oči. Narodne mase prekisat će skoči, kad ruška pogleda surokljive oči. Šuška, šuška, probila se ruška. Šuška, šuška, probila se ruška. U ovu nedelju na vikend je došla i u svoj Mercedes pored Stojka prošla. Kad je Stojko vide uživo u danu, sa kombrlja se se basa maci, pade u karečanu. Probila se ruška na našu ekstradu, za njoj zinu svetsku slavu menadžeri radu. Narodne mase prepisak će skoči, kad ruška pogleda surokljive oči. Narodne mase prepisak će skoči, kad ruška pogleda surokljive oči. Šuška, šuška, pročura se ruška. Šuška, šuška, pročula se ruška.
Vratila se Ruška na našu ekstradu, za njom i si u svetsku slavu ne nađe i radu. Narodne mase prepisat će skoči, kad Ruška pogleda slobive oči. Narodne mase prepisat će skoči, kad Ruška pogleda. Mustre, male, velike, sive, čak i roze. Da promenimo temu ako može, mislim. Dovde su mi mustre, na uši mi izlaze. Moju je kad se vidio na kursu za carinike. Pa baš nismo morali na tu stranu da promenimo što? Temu. Pa to, Boža mi uplatio taj kurs za carinike, pa sam ja išao. Doduše, nije meni, nego Bakiju, ali Baki Lenčuga. A, pa ste vi što koristili. Pa meni ponudio Boža, rekao kad je za džabe, idem ja. I, kako ste prošli? Ne, nisam prošao. Zašto? Pa, kako to? Pa vi takav kapacitet, takav inteligencija. Pa, da ti kažem, onaj instruktor, taj carinski, taj glavni što je držao kurs, i nas postrojio, odmah na početku rekao, slušajte, momci, najvažnije za taj kurs, za carinike, za dobrog carinika, je da imate dobar njuh, da imate dobar rad prstiju, to je da ste dobri za pipanje i opipavanje, i naravno, inteligencija. Dobro. I kaže, ajde, ko će prvi, rekao, ja Prcković. Kaže, dobro, Prckoviću, evo vam ovo džakće, i dadem jedno džakće ovako u ruke, kaže, ajde, osmotrite vi ovo i recite šta je tu unutra. Ja uzem malo, njuško, ja njuško, ne osjeća ništa. Malo pipko, opet ništa, rekao, ne bi znao. Pa kaže, ajde još malo, rekao, ne bi znao. Kaže, Prckoviću, iz njuha, iz pipanja, tu ste pali odmah. Ali kako da padnete iz inteligencije, čoveče? Pa kako niste vidjeli da na džakće tu ima etiketa na koju ste mogli da pročitate da u džaku ima 6 kila eksera colovnjaka, onih od 12 kila. Bože, da se čovjek prekrsti, ja ne mogu da verujem uopšte. Še? Pa šta je s ovim gavrom? Kako da je skrenuo, čovječe, svakog od nas vuče ovdje mu sparinguje u badmintonu, evo, jadan, doktor Sića s dežurstva njemu sparinguje. Jesi, dobro nas ima za ne taj badmintonu. Ne mogu da verujem. Tetkana, nemoj da lupetate. Ko lupetate? Pa kako smete mi kažete da lupetam? Šta se vidite? Pa vi vidite, ste čorem. Nisi spremna da primiš istinu, bre. To istina, eno pa muči čoveka za losta. Morate da znate da je Gavra reprezentativac ove nove naše države u badmintonu. A to je tačno. O, pa Gavra, da. Gavra. Znaš da je on u reprezentaciji naše zemlje bio sada na balkanskom prvenstvu koje se održavalo u Egiptu? Nemam pojma, on uopšte ne deluje tako. Čekajte bre, kako bre, Baki, balkansko prvenstvo po Egiptu? Stvarno, kako balkansko? Pa niko na ovom balkanskom prostoru nije teo finansira da sponzoriše prvenstvo u badmintonu i onda su se javili Egipćani koji sine ništa nemaju i kažu, dajte nama, mi ćemo da organizujemo. I tako se ništa taj sport ovdje. 5 dana si ne bio badmintonao tamo. Porazbijali smo ih. Mnogo smo jaki. Pazi, mnogo smo jaki. A on je nemerljiv. Nema mera koja možda bi... Još ekipni sport, on malo razvijem. Stepas, znaš. Ali ima smeč, ima... Ima jaku ruku. Forehand, backhand, drama. Šta ima? Pa ima sve što mu treba, ali ima i događaj, ima epopeju, naravno. Kako bre, babi? Trećeg dana pred četvrt finale, taman sine, on čeka da dođe na red. Zasao gde će? U kafanče, sine, ima terasa u sam Nil, uz reku. Tačno sam znao. Šušti reka onako žuta muljava, a ovaj Gavra Pijucka nešto razgaćio se u papuče, u šorc. Dao mu ga, znaš, ono, ali upekla zvezda, sine, cepa, sunca, onoliko. On bi da se brčne i pita ovog krčmara. Egipćanina kaže, izvite, gospodin krčmar, da li je bezbedno da ja malo uđem tu, malo se okupam, malo se razgladim? Ne moram, kaže, leđno, ne moram kraul. Ali kaže, malo prsto da mu ga dam, tek toliko. A ovaj pošten čovjek kaže, pa jeste, gospodin Gavro, vi znate geografiju, biologiju i istoriju. Znate da Nil, naša reka, ova domaća, vrvi, sine, od krokodila. To jeste, on pa, nikad čovjek ne zna da su krokodili gladni, da su siti, da li hoće da zaglabaju, da će da cepaju, da li neće, ili će samo da se pridruže u tom brčkanju. Kaže, ne bi se razrezao, ovdje je mnogo opasno, nemojte ulaziti. Sad Gavra ne odustaje, kaže, dobro, a mislim na nekom drugom mjestu, mislim da svuda jebote krokodili. A, evo iđi, oj, gazda, kaže, pazite, ko sad Gavra. 2 kilometra niže je delta Nila. Nil ulazi u okean. E, tu da je ušće, tu sigurno nema krokodila. Bož. Gavra kaže,
kako ste baš sigurni? Da. Pa kaže, kako ne bi bio siguran, kaže. Krokodili se plaše od ajkula, tamo je najezda ajkula. Moji krokodili ne idu niže. Da naju na gavi. Mora da se sedi. Mojko, pa? Yeah. Kaži Gavi, molim te, kakav je čovek, onaj Anđelko. Hoću, koji ja, Anđelko? Ma Bože, Gojko, vaš, onaj autolakirer, onaj sunovrat. Ne, kako se Anđelko, sunovrat, yes. Velika firma, a mala pamet. Oh. On je budaletina neopevana. Yes. Ne. Gavro, to nisi video. Pazi, on se skine potpuno go. Pazi, nema ni gaće. Samo karavata obežena. Gde? I šeta po svom rođenom stanu. Oh. I žena mu priđe i kaže, Anđelko, Somino neopevana. Oh. Pa kako možeš goda da se šetaš po stanu, šta ti je? On pokaže, što? Pa ne očekujemo nikakve goste. Yeah. Ona kaže, pa dobro, ne očekujemo goste, a što si stavio kravatu? Da. Pa kaže, pa jebi ga, kaže, može ipak neko da najđe, pa da ne ispadem neučtiv. Pa šta je, pa prošle nedelje čovjek se setio, otišao u opštinu, dobar dan, kaže da promenim preziv. A lepo se zove Anđelko, sunovrat. Ma razrađenu firmu već 15 godina. A izvuči. Kaže, službenica kaže, nema problema, gospodine Anđelko, a u koje hoćete sada? Kaže, u Karapupupavac. Kako? Karapupupavac. Bože, i ova se službenica sita upišala od smeha i kaže, pa malo vam je to sada duže prezime, mora da imate neki jak razlog što menjate divno prezime sunovrat u Karapupupupupavac. Kaže, imam veoma jak razlog. Vidite, gospođo, ja sam otkupio do potkrovlje i tamo sam pri raščišćavanju prošlenu kutiju za cipele otvorio i našo od prethodnog ovog vlasnika 2500 vizit karti sa prezimenom Karapupupupupupupavac. A pošto se slažu i adresa i telefon, odlučio sam da ne štetim. I hoću da to promenim. Stradaćeš od moje ruke. Se nožem ću ti skratim muke. Preljubeniče glupi, aj crkni u šupi. Preljubeniče glupi, aj crkni u šupi. Ušujte bre, šta se iživljavate ovo bre, belada, tužna pesma. A nije veselje? Nije bre, ovo je moja autobiografska tužna pesma. Kako autobiografska? Nismo znali da... Novice, država je nos, klanje ga od mene ćete... Pa šta vi ste pisali? Ja sam napisala tekst, pa to ja... Kako mi se šta desi, odmah napiši. Šta vam se desilo, sva sam se naježila. Prije nedelju dana! Bilo je negdje 10:30, prepodne ulazim u spavaću sobu moju i u mojem spavaćem krevetu, u moju bračnu posteljinu, leže moj muž Jelenko i moja komšinica Sibinka, koritarka. Šta je to koritarka? Znaš šta je korito? Pa znam ono kao kada, ali nije kada. Ima guzicuki korito, pa je mi zivljamo koritarka. Njih dvoje, skoro totalno goli. Ljubo se! Na moju teku štirkanu jastučnicu i posteljinu sam baš premenila, prošlo veče i spiglala. Ja im upala na predigru! Kako sam i pogledala! Oni se šoknuli, gleda oni mene! Gledam ja njih! I meni iz ruke poispadale kuglice sa naftalinem jer sam došla da ubivam moljci! S poslednje vreme rade moljci! Priđem Jelenku i kažem mu, Jelenko! Ja sad odlazim u grad, u salonu za osvežavanje. Ako čujem ovo što sam videla, najebo si. I ti si Vinka.